Profesore, mnogo toga, mnogo podataka od Aleksandra Vučića, ali nismo čuli podatke za Beograd. Tek obrisi deo buduće gradske vlade da bi bio SNS, pa sačekat ćemo dan ili dva da bude jasno. Je li vam to govori zapravo da SNS izgubio Beograd u... Pa, dozvolite mi samo dve, tri rečenice uopšte, ceo da... Prvo, predsednik je Republike je opet dao, da tako kažem, rezultate i celo svoje viđenje situacije, ali iz pozicije predsednika partije. I to je problem koji se dešava već godinama. On je naglasio večeras da će napustiti funkciju predsednika. Da, opet spominje pozicije predsednika Srbije, a da ne bude predsednik stranke. Prvo, ali to nije prvi put. To sam teo reći, ali moramo prvo da dogovorimo. Da li je on 5 godina kršio ustav, pa isto vreme bio i predsednik partije? Po meni da. I da li je to loše ili nije? Ako je to, ako nije po njemu kršio ustav, zašto ne stavi dalje, ne nastavi da bude? Ako je kršio, zašto je kršio? Znači, prvo da razbrašimo te neka pitanja, jer videli ste, on je večeras nastupio u funkciji predsednika partije. Da li ta partija koja kaže da ima preko 700.000 glasova, nije dovoljno kadar da ima 2, 3, 4, 5 ili više stručnjaka za odnose s javnošću koji će večeras pročitati rezultate, pa možda i sa nekim vicom, možda ovako pohvaliti nekog ili tako dalje. Govor je bio demagoški. I zašto tu imamo demagoški i nedostojanstven pobednika? Sakrivali su se kroz taj njegov govor, ponekad ezopovski, porekao i ja bih rekao i neke, da kažem, ove i pretnje, i upozorenja, i neki danajski poklon. Šta je tu zanimljiv slučaj? Recimo, čista demagogija kada mu pohvali Dragana Đilasa. Svi smo mi se docijat pre 2 godine plaćenih i oni, kako kaže, ovih razglasa koji su po Novom Sadu i Beogradu pričali u vreme pandemije. Znamo da to moglo da uradi samo neko pod zaštitom vlasti i u vreme ovoga policijskog sata, hej, hej, Đilas se vrati, pare lopove. Mi sad pričamo kako je imao dobru... Da, ali opravdanje ovih spiskova na samom početku. Dakle, ljudi koji nose spiskove. E, to sam teo da kažem. Ja govorim da to stalno priča kao partijski čovjek. Znamo da to nije zakonito. I uopšte nekoliko stvari, ili recimo negiranje uopšte... Što on kaže da su sitnice i da je sve u najboljem redu? Pa znate šta, mi moramo već jedno prihvatiti neku priču da pričamo da li je ova čaša prozirna ili nije. Ako mi dovedemo ponovo oko neke stvari relativizaciju i ono što smo mislili da je za vreme još Milošića posle 2. godine poništeno, posle 2000. godine, onda imamo tu situaciju. Zašto priča da je to jako nezgodno? Jer što god radi njegova partija, to je dostojanstveno i svižo. A vidimo da je nosilac politički bezobrazluka u Srbiji, njegova partija i uopšte svih ovih danas. Da li je u redu da 5, 6 ili ne znam koliko nabildovanih momaka pretuku ovoga lidera opozicije, da on ne kaže večeras izvini Pavle Grboviću? Ili druga stvar, vidite, ponašanje i dalje kao mesija, ja ću uraditi, ovo ja ću uraditi. Ne. Mi smo očekivali kad on dobija drugi mandat, a dobio ga je verovatno, kako ste stvari, vidjet ću o rezultati koliko će se poklopiti, sve živo, da vidimo viziju moderne te Srbije o kojoj se stremi. I to onda da vidimo da li tu ima recimo mesta za stranku Dragana Đilasa, da li ima za Moramo, koji imaju vrlo jedan modern, recimo, zeleni program, ekološki i tako dalje. Da, njih ćemo uskoro čuti dok oni se pripremaju za preskonferenciju. Onda, naravno, imamo tu sad, recimo, loše prikriven triumfalizam. To je i dalje ponašanje ovoga fudbala. Da, on govori o istoriji, kaže, Srbi najduže na vlasti nakon Nikole Pašića. On je sebi već smjestio se u istoriju, zapravo. Je li to cilj ili kako bismo to opisali? Ja ne znam, generalno mi imamo problem sa ljudima koji su dolaze na čelo države. Oni su po ustavu takozvani slabi predsednici i oni su vrlo jaki samo ako kontrolišu većinu u parlamentu. To je bio slučaj sa Miloševićem. Posle njega je bio Milin Milutinović, koga nismo ni primetili da postoji. U prvom svom mandatu Boris Tadić je bio vrlo slab, nemoćan, Koštunica radio s njim šta je to pravo. Toma Nikolić je bio slab predsednik i tako dalje. Iako je uradio nešto dobro, to zaboravljamo i kod ljudi koji su vrlo nečasni u politici bili, moram zaboraviti, on je deponovao, nije bio svoju, tako je, ostavku na mjestu stranice. I sad imamo ovo, i sad kad dođemo samo do ovoga, znači to poređenje, izabereš čoveka za predsjednika Srbije i on odjednom se uživi u ulogu cara Dušana. A posebno ako on je već sad rekao da će on napraviti vladu. On će voditi razgovore o vladi. Ne kaže da će mandat nekom, ima u toj partiji dosta ljudi, mislim broj. Tako da je to jedna vrsta priča koja je jako gadna. Znači, opet se pokazao kao neko ko je gospodar političke situacije u Srbiji
I ima nešto, slabo je prikrio jedan podatak, da je izgubio izbore večeras u Beogradu. U Beogradu. To sam htio da vas pitam, je li ovo sada lice, navikli smo, ako već komentarišemo lice predsjednika Srbije, da je zabrinut, uvijek nosi brojne probleme sam na svojim leđima, ali je li ovo večeras čovjek koji zapravo je izgubio Beograd, nije zadovoljan, mnoge smo rezultate čuli. Dakle, pobjedili su, ali kao da je ovih 43,95%, što je to 25, kako on kaže, 24 mandata, u Skupštini nije dovoljno. S obzirom na prethodnih 188 2020. ili 131 2016. Slušajte, autoritarcima nikad dovoljno vlasti, nikad dovoljno veliki brojeva, nikad dovoljno iskazane ljubavi, nikad dovoljno iskazanog poštovanja i nikad dovoljno legitimiteta da radiš svoju politiku. Samo je pitanje, ali koja je tvoja politika? Ako smo mi u krizi kao što jesmo, ako dolazi ta situacija koja može mnogo opasno da se zakuva sad na osnovu, jer ovo je samo vrh ledenog brega, ovaj ruski, da tako kažem, prebijanje Ukrajine, i to vidimo večeras, tu izgleda strašnije bilo stvari, mi moramo da postavimo pitanje, posebno ako će doći energetska kriza, ako će doći kriza hrane, da li je pitanje možda onda, gospodine Vučiću, da povučete jedan pravi, radikalni politički potez i da ponudite predstavnicima opozicije da uđu u vladu i da se pravi vlada nacionalnog jedinstva, pa onda možeš... Da, da se skoriste njihove ideje. Ali onda možeš koristiti, ali onda možeš koristiti tu priču da tumbaš beogradsku vlast. Jer ovo se osjeća priča, vidjet ćemo šta će biti. To već podsjeća nas kako je novosadska vlast preuzimana 2012. Uzmeš dve slabe karike u toj vlasti i promeniš vlast i sad je kao sve dobro. A nije dobro. Da, da li ovo znači da zapravo je narušen, odnosno poljuljan ili kako već da kažem, svejedno što 59,9% kako kažu u SNS-u za predsjednika Republike ne govore i podaci o 2.245.000 glasova za jednog čovjeka. A ako je Beograd velika sredina od 1.600.000 glasača, glasov protiv? Hoće li mu biti dovoljno u Skupštini 43% i mjesto predsjednika Republike? Znate šta, ovo večeras, ja sam rekao triumfalizam, zašto? Ima nas koji se sećamo, pa u prvim izborima Milošić dobio više glasova od njega, pa je pobedio u prvom krugu, ako ćemo po glasovima, po biračima. Tu je problem koji se dešava, znači, ono smo rekli, nikad nije dovoljno ovaj glasova koji ćeš dobiti, a sa druge strane se stavlja u stvari pitanje koji ćeš s tu politike sad posle ovoga sprovoditi. Jel ta priča brojki? Ona je zanimljiva zbog statistike, zanimljiva jednog dana zbog toga da vidimo kakve su mere bile, pa kažemo mogli smo možda bolje, mogli smo sve. Ali ona sa stanovišta ovoga očuvanja vlasti ili neke druge stvari je loša i mislim da moramo onda, kako se zove, drugačije postaviti tu politiku, posebno mora neko ko je toliko, kako da kažem, ja bih rekao zaljubljen u brojeve i ko je zaljubljen ovaj, kako se zove, baš i u samu vlast, da mora ovaj drugačije okrenuti tu priču i pokazati, ako stvarno uvažavaš te ljude, ali mislim da ne uvažava. Sad ću reći zašto. On je večeras svima zahvalio. Da. Nije zahvalio Socijalističkoj partiji Srbije, nije zahvalio Ivici Dačiću, nije zahvalio Srpskoj... To je isto zanimljivo, nije zahvalio Srpskoj radikalnoj stranci i Vojislavu Šešelju, koji nemajući predsjedničkog kandidata, znalo se da će oni glasati za ovoga. To je 15% glasova. To je drugi krug. Šta ćemo s tim? Znači, cijela priča, hoćeš da pohvališ koga ti hoćeš, hoćeš da istakneš koga ti hoćeš, a nećeš da istakneš oni koji su ti. A šta znači što je izostavio? Spomenuo je Savez vojvođanskih Mađara i da sa njima ima potrebnu većinu od 126 poslanika u Narodnoj skupštini, koja ima 250 ukupno, ali nije spomenuo Ivicu Dačića koji s njim sve vrijeme je u... A koji mu je donao? Koji mu je donao? 12-13%. Kad pogleda ti koji su glasali, to su ti... Dobro, tu ima i dugoroče nešto. Pohvaljujući Savez vojvođanskih Mađara, Ivici Dačiću kaže mogu i bez tebe. Iako je to pitanje... Jer mene ne bi začudilo, naravno moramo sačekati svi koji će ući. Mene ne bi začudilo da tu celu priču uđe i Nada, da uđe i Milica Stamenkovski, cela ta priča o vladu, ali je priča Saveza vojvođanskih Mađara nešto drugo. Može oni ove hrvatsku koaliciju da uvuče, to su dva će biti vrat posle. Mislim da je ova priča istovremeno ovo je zahvaljivanje bratu Orbanu na velikoj podršci i tako dalje. Nije to bez neke. Ali sam rekao, pažljivo je biro koga hvali, a ovaj još pažljivo je biro koga neće pohvaliti. I to je sad priča Ivice Dačiću, dokaži mi se još jednom. A je li uopšte može da si da rizikuje da ne ide sa Dačićem na nivou Republike, ako u Beogradu znamo da je
opozicija kaže pobjedili smo, iako nema još te rezultate, a on kaže, ma još ćemo vidjeti dan, dva dok se sve prebroji. Pa onako... Ima li taj luksus da Dačića stavi po strani? Pa ima luksus, ali bi to isto značilo onda i ovaj pravljanje još jednog neprijatelja koga, jer kaže, kao što kaže u filmu Kum, kaže, ovaj, prijatelji drži blizu, a neprijatelji još bliže. Jer očigledno da su Dačić i on su ipak dve različite figure i uopšte ljubav između SNS-a i SPS-a ne postoji. To je isključivo samo jedna priča, jer oni jedne druge ne podnose. To je odavno, to je još od Miloševića, oni jedne druge ne podnose, jer jednostavno sukobi su drugačije. I ovdje što je najgora stvar, ako Ivica Dačić još ostane još jedan period vlasti sa SNS-om, za 4 godine moglo da se desi da ne postoji SPS-a. Jednostavno, M je starije već biračko telo, M će ga ovaj lukrativnim zaduženjima pokupiti i možda bi čak generalno za SPS i nekog drugog lidera, ne Ivicu Dačića, bilo blagotvorno da ih ovaj sad ne uzme u koaliciju. Nastavit ćemo...